Mina, ti znaš sve. Ja ne mogu više. Miljana Kulić grcala u suzama. Mensur pretrnuo. Miljana Kulić rasplakala se u sobi za rehabilitaciju na očigled Mine Vrbaški i Mensura. Ona nije želela da otkriva mnogo detalja, ali je odmah na početku skrenula pažnju Mini da ona sve zna, te da pošto više ne može da toleriše to da se jedno priča, a drugo radi zarad realitija, da je rešila da se isključi. Ovo je Mensura posebno prepalo, jer kako je objasnio, ukoliko se to bude desilo, nije siguran šta će onda oni ostali. Ljudi svašta rade zarad realitija. Ne mogu sada da pričam. Znaš ti, Mina, sve. Sada ću samo da se ugasim. Cijelu sam sebe dala ovde. Jedno se priča, a radi se drugo. Ja mogu sve da istolerišem, ali ovo ne. Grcala je u suzama Miksi, dok je Mina pokušavala da je uteši. Nećeš da se gasiš. Moraš da se družiš sa ljudima. Znam vrlo dobro o čemu pričaš. Koliko godina si u realitiju? Trebalo bi da te neke stvari ne dotiču, govorila joj je Mina. Ne smeš, Miljana, da se gasiš. Ako se ti ugasiš, šta ćemo mi? Dobacio je Mensur sa kauča.